To je veliki posao koji svi čekamo sa nestrpljenjem, ali procedure su ono što trenutno guši taj naš problem. Znači, Vlada Republike Srbije donela odluku da se krene u rekonstrukciju 49 zdravstvenih ustanova u 2018. godini. Jedna od tih zdravstvenih ustanova je Opšta bolnica Pirot. Po odluci Vlade Republike Srbije, finansijer svega je Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima, znači finansiranje rekonstrukcije sprovodi vlada preko kancelarije. A lokalne samouprave dobile su obavezu izradu projektne dokumentacije. Mi smo trenutno u jednom zapećku zato što u Srbiji postoji mali broj firmi koje su sposobne da urade kompletnu dokumentaciju, posebno za zdravstvene ustanove koje su specifične, i grad Pirot je na osnovu elaborata koji je uradila Opšta bolnica Pirot krajem pretprošle godine, uradila projektni zadatak i raspisala tender za projektnu dokumentaciju, odnosno za idejni projekat energetske efikasnosti Opšte bolnice Pirot. Projekat je trebao da bude završen 31. decembra prošle godine. Zbog nezavršavanja projekta, grad Pirot je dao saglasnost do 28. februara, međutim, projektanti i dalje nisu radili priču, trenutno smo dobili radnu verziju, Opšta bolnica Pirot je uložila svoje primedbe, očekujemo da projektanti te primedbe prilagode potrebama i primene u svom projektu i nakon toga projekat ide na saglasnost Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima. Po dobijanju saglasnosti, ja se nadam da se to desi u što kraćem roku, jer će i ova građevinska sezona da prođe, grad Pirot raspisuje tender za izvođača radova. Po završetku toga kreće se u rekonstrukciji. Kao što smo rekli, ideja je zbog ogromne količine para koja je potrebna za dokumentaciju i zbog malog broja projektnih firmi koje to mogu da urade, da mi radimo u fazama. Prva faza bi bila sanacija energetske efikasnosti Opšte bolnice Pirot, što podrazumeva zamenu kompletne stolarije, završetak petog sprata i rešavanje svih krovova, kupola i svega što imamo da se reši kompletno toplotna izolacija, da Opšta bolnica Pirot iz energetske efikasnosti stadijuma D pređe u stadijum B, što je izvrsno odlično. Nakon toga bi se nastavila dalje uređenje Opšte bolnice Pirot. Ideja je bila da u drugoj fazi rešimo grejanje i klimatizaciju i nakon toga da u trećoj fazi rešimo unutrašnje uređenje Opšte bolnice Pirot. U skladu sa potrebama Opšte bolnice, sa sistematizacijom, organizacijom službi koje imamo i svega onoga što nam pripada.